Recite kako je bilo vaše stanje, kakvi su bili vaši problemi, šta vas je dovelo do ovde? Ja sam imala problema sa hodom. Kada hodam 200-300 metra, imala sam jak bol od predela kičme niz noge, posebno u butini i u listu. I to mi je smetalo i imala sam ograničene pokrete. Je li bilo nekih dijagnoza ili... Jeste, išla sam, napravila dijagnoze, čak sam mislila da je nešto iz hemijsko, pa sam radila i Doppler krvnih sudova nogu. I na kraju magnetna rezonanca je pokazala da imam ozbiljnih problema sa kičmom. Jeste radili drugde negde neke terapije, procedure? Nisam. Javila sam se odmah vama. Jer ono što je meni predloženo, s tim nisam bila zadovoljna. Jer imam neko opšte znanje o medicini i dosta čitam o tome. I tako da mislila sam da meni te vežbe i taj magnet što mi se ne mogu da reše problem. Dobro, recite kako se odvijala ovde terapija i kakva su vaše iskustva? Pa eto, javila sam se vama, dogovorili smo se za tu terapiju. Imam te masaže koje su izuzetne, koje prosto čoveka sve mišiće pokrenu, sve se tačke dodirnu koje su upaljene i tu te fizikalne vežbe i kiropraktiku vašu koju smatram da je odlična. I kako se odvija vaš rehabilitacija, oporavak? Pa ja se osjećam mnogo bolje. Koliko ste tretmana uradili? 6 tretmana sam uradila, imam još 4 i ja se mnogo bolje osjećam. Vidjet ću još kad budem hodala malo duže, zato što vremenske prilike nisu takve da čovek može da šeta, ali u svakom slučaju ja se osjećam mnogo bolje.